mladinci. Nisam ga umočio još od 41. Svi ubijali Nemce, a ja sam ih guzio. I to na suvo. Ovaj mali nije loš. Nego, ja sam peder, a nisam i pedofil. Ček da mu izmerim obim šupka. Oho, 5 centimu prečnik. Nisi loš, sinko. Ima vreme za tebe. A ovaj zeleni. Mili, 11 centimu prečniku. Moj broj. Oho, sad ću da ga zaskočim ko gazelu. Pola mi nešto zasmrde, neki Beri Luka, neki kačkavalj. Jebem li ga, poznato mi to nekud, ali ajde. Jebem ti šta zasmrde ovo. Neki Beri Luka. Jebem ti, pusti me bre, smrde ti ruke. Odi ko čiča da te čiča kalaiše od kolena pa na više. Ulazi polako. Jo, dupe, puštaj bre, čiča, beži bre, čiča. Izvuko bi ja, ali se zaglavio. Lele, bubrezi ne mogu. Bolete bubrezi, imate gurnem bre do krenika. Ma nešto mi zaudara, neki sir, neki luk, nešto, jao, ludi Milojko, ti je taj peder. Te ga, naguzio nekog. Evo me! Ne mogu. Ne mogu više, odoše mi bubrezi. Evo ga, samo što ni... ti pašučene 5 puta me svekne. Ti mali udrpanko. Sad će da mi pošiš. Lele iskaču ko reklame na Pinku. Milivoje, baci Zelenku afričku šljivu. Nemoj da ga pustiš. Sad postaje klimavo. Nisam nikad bio peder, ali sad ću da postanem. Ljudi, vi ga držite. Afrička šljiva radi posao. Koji me čuo tero da se pitam za ovdje čuralivu. Sad sam ga najmo. Pusti ruku. A sad ću da ti otkinem desanku. To, Zelenko, sad si ga utepao za ceo život. Polomi se kao blanda za Svetoga Nikolu. Sad možeš levom da ga mrcvariš. Ili ga guraj u plot. Pederska je tuga pregolema. Bulja puče, a rezervne nema.